Bravo, bravo. Boga mi napredujete dobro. Još malo ostalo. Još malo ostalo. Bilo mnogo malo ostalo. Da, mnogo bilo malo ostalo. A samo do kraja i ništa više. Do kraja idemo, pa ove godine prekidamo najverovatnije, pa sledeća će da bude. Dobro. I vreme služi. Dobro, dobro, i hladovinka ovamo, lepo. Lipe mi rješu. Rješe vreme, ali da. To li je Sima? Sima. Sima, da si? Sima, kućec, tu je naš.
Biće pre roka. Do kada je rok? Pa rekao je Tolić kraj jula, ovo će bude ranije. Radimo li će, ali bude se prorobo. Svaka čast. Živjeli i Tolića. Živjeli.